lako prihvatiti kaznu. Mnogo mi je žao, Raf, ali nešto moramo da učinimo. Znaš da nema načina da je izbjegneš, ali si spreman da uradiš sve da do toga ne dođe. Da li želiš nešto da kažeš? Jedino što možeš je da se suočiš sa situacijom visoko podignute glave. Spremna sam da prihvatim svaku kaznu koju odredite, profesore. To je veoma časno. A sada sačekaj ovdje dok se ne vratim. Ali kuda si krenula? Saznaćeš kad za to dođe vreme. Reci mi! Dosta, Surfise! Verujem da si već napravio dovoljno problema. Znači, izgleda da je do ovdje došlo, zar ne? Da postoji alternativa, odlučio bih se za nju, uveravam te. Ovo je bolje nego što sam mogla i da sanjam. Ulaze u sobu portreta. Moći ćemo da vidimo sve, gospodarice moja. Za nekoliko trenutaka, ove dve budale će da nam otkriju sve tajne svetog utočišta ljudi. Da li ste spremni, profesorka? O, kapio tajni! Utočištu zemaljskih duša, kućo svakog lika. Čuvar sada ulazi. O, kapio tajni. Utočištu zemaljskih duša, kućo svakog lika. Onaj koji iskušava ulazi. Šta? Šta se dogodilo? Ne. Ne možemo da vidimo. Prokletstvo. Kao što sam i mislila, ne možemo da vidimo sobu portreta odavde. Ali... Ostavi me samu, Malakaj. Da, gospodarice. Rekla sam ti, odlazi. Hoću da budem sama. Moja kraljica pati, ali ja znam kako da je usrećim. Do ovog trenutka, Raf i Sulfisa je spajao Andrej, čovjek za kog su bili zaduženi. Ali zbog bezbednosti svih besmrtnika, Sulfis i Raf moraju da se razdvoje. Osjećam se kao da su mi iščupali krila. Nije lako suočiti se sa kaznom, pogotovo ako to znači da moraš da se odrekneš nekog ko ti je jako drag. Raf, ne možeš tako da nastaviš. Znam da ti je teško, ali čitavo jutro nisi rekla ni reč. Šta je to s njom? Nije baš dobro podnela profesorovu kaznu. To mi je jasno. Razdvojili su ih i naravno meni utrapili Sulfisa. Ozbiljno? Znači, ipak nije izgubila moć govora. Da, ja sad moram da radim sa Sulfisom, a ti sa Gasom. Mislila sam da znaš. Znala sam samo da više nisam sa Andrejem. I to baš kad sam počela da mu se dopadam. Ali su te sigurno dodelili nekom drugom, zar ne? Ali sad moram da radim sve iz početka. Ne brini, pomoći ćemo ti. Osjećat ćeš se mnogo bolje kada upoznaš svoje novo ljudsko biće. Ljudska bića, množina, radim s bliznakinjama. A? Zovu se Julija i Helen i upravo su se doselile u grad. To je palata. Ovo je sjajno. Ovi ljudi su sigurno bogati. Zamisli kada krenu u kupovinu. Hajde, idemo da ih vidimo. Ma daj, nije baš tako strašno. To uvek kažeš. Znaš šta se dogodi svaki put kada se preselimo u drugi grad. U pravu si, nova škola, novo društvo. Hoće da se druže sa nama samo zato što smo bogate. Potpuno si u pravu. Gomila poliranata kojima je bitniji naš novac nego mi kao ljudi. To je strašno. Da, ne znam šta bih radila bez vas dve. I ja se isto osjećam. Pravo prijateljstvo vredi više od bogatstva. Sirote devojke, izgleda da su izgubile veru u prave prijatelje. A šta ako jednostavno ne odemo u školu? O čemu to govoriš? Razmisli o tome. Krenemo od kuće i samo kažemo vozaču da nas ostavi negdje drugde. Mora da nas posluša. Da li bi to moglo da nam prođe? Šta ako mama i tata saznaju ako im vozač kaže, na primjer? Ako? Zašto toliko komplikujete stvari? Je li to gas? Lično. Odvratan si! Lepo što si primetila. Odlazi, ostavi Juliju i Helen na miru. Neće moći, Temptela mi ih je dodelila. Ne mogu da razočaram profanku. Ne znam, smjesit ćemo u kolima. Razmisli o tome. Idemo. Ove dve neće ni kročiti u školu, časna đavolska. Stići će na vreme i upoznaće društvo. Tako je, Raf.
I to da, pravo tako je, recimo. Jaka si na rečima, ali se nikad nisi suočila sa mnom u sobi izazova. Da! Takmičenje u vožnji snowboarda, odlično. Najedi se snega, veliki. Ne bih da te razočaram, ali na dijeti sam. Ispričat ću ti sve o tome na cilju. Moram da ga pobedim. Da. Onaj kamen izgleda kao odlična rampa. To je to, moć brzine. Kako li me je stigla tako brzo? Još ništa nisi video. Moram da je zaustavim, upotrebit ću svoje tajno oružje. Moć zemljotresa, napred! Moram da se koncentrišem ili ću da udarim pravo u drvo. Siguran sam da će ovo veoma da usreći kraljicu. Šta se dešava? Smrvit će me to ogromno drvo, osim ako... Sad! Ne mogu da verujem da sam promašio. Nikako da te se reš. Hej, ako Sulfis nije uspeo, tebi ne vredi ni da se nadaš. Probaj da pobegneš ovome. Lavina! Ako sad odustanem, gas je pobedio. Ali ako ništa ne učinim, izgubit ću i više od izazova. Moć kamena! Sad je gas prvi na potezu s bliznakinjama. Šta li planira? Molim vas, dame ovuda. Kako to da nas ne vozi Alfred? Alfred je na odmoru. Danas sam ja vaš vozač na usluzi Gaston. Mora da si ti naš vozač. Idemo? Jesam, samo recite kuda. Kuda si naumio da ih voziš? Ovo nije put do škole. Gledaj svoja posla. Nešto si rekao, Gastone? Ne, gospođice, ni reč. Ne odlučuješ ti umjesto njih. Na šta to misliš? Samo ih vodim u razgledanje, to je sve. Šta da radimo sa školom? Da idemo ili da furnemo? Šta misliš, sestro? Još ne znam. Vidi ovu ulicu. Užasna je. Tačno. Nema šanse da nas ovde neko prepozna. Gastone, stani, molim te. Ne, moraju u školu. One odlučuju. Ne znam da li je ovo dobra ideja, Julija. Barem nismo u školi, jel da? Nikada nisam bila na mestu koje se toliko razlikuje od naših Hajde, kraja. Hajde, kupice, požuri! Znam da nije najmirišljavije mesto, ali imamo posla. Kokice, počni preobražaj! Da! Da čuvam i štiki! Čameče, ovde je baš prljavo i jezivo je. Ne brini, bit će zabavno. Sviđa vam se? Ja sam ga nacrtala. Predivan je, čestitam. Hvala, ali dalje učim. Vi niste odavde, devojke? Ne baš. Vidi se, izgubile ste se? Ne poznajemo kraj baš najbolje. Tek smo se doselile u grad. Pa ja sam krenula do centra. Pa možete sa mnom ako hoćete. To bi bilo sjajno, zar ne, Helen? Učinila bi nam veliku uslugu. Pođite sa mnom onda. Pokazat ću vam sva mesta gde sam crtala, devojke. Pa, to je to. Sad mi je jasno. Ti si iz ove škole? Da, što? Je li to čudno? Samo ne deluješ kao taj tip. Ali definitivno jesam. Mnogo je bolje nego što mislite. Ima mnogo dobrih smrtnika, mislim, dece ovde. Hajde, ne bojte se da uđete. Moram da krenem da ne zakasnim na čas. Zdravo! Zdravo, Raf. Drago nam je da smo te upoznale. Hajdemo onda. Možda je ova škola drugačija od ostalih.
Možda ovaj put upoznamo i stvarno dobro društvo, ha? Bliznakinje su ipak na kraju donele pravu odluku. Tripa tura za Raf! Ura! Bravo, Raf! Tako ura. Je! Miki, šta je? Šta je bilo? Sulfis me je uništio. Uspeo sam! Miki, ne znaš šta joj se dogodilo? Veliki Sulfis se vratio u naše da, redove, ha? Da, sad izvesni anđeo više nije u igri, možda se i zadrži. Malakaj, nisam zadovoljna. Gde si bio? Zamolili ste me da vas ostavim na miru, gospodarice. Odgovori na pitanje, Malakaj. Samo sam otišao da napadnem Raf. Uvek je posmatrate, pa sam pomislio da bi vas razveselilo ako je eliminišem. Budalo! Ovi lanci su uzrok moje patnje, a ne Raf. Ona je ključ moje slobode. Zajedno ona i Sulfis će me osloboditi ovog limba u kom sam zarobljena. Ali anđeo i đavo su razdvojeni. Archibald i Temptela su uvideli opasnost i razdvojili su ih. Ali još nije gotovo. Reina se ne predaje tek tako. Novi plan je na pomolu, a taj neće propasti. Zapovedajte, gospodarice, na usluzi sam vam. Ovoga puta ću se pobrinuti za to da ih niko ne razdvoji. Oh, yeah.